5. Ajde, što neće da bude bokser. Hoće bude muzikant. Ti si kukut. Zašto što se volim? Niste platili firmarinu za prethodna tri kvartala. Tata, te su para. Bingo. Šta ću sad uradiš? Pa sad ću morati da ga povredim. Aljoša, ništa nije moralo biti. Sudbina ne postoji. Lekcija broj 1 kad si ušao u kuću. I šta sad? Izvini. Ko ti uradio? Velja, pusti. Moramo da razgovaramo. Treba mi pomoć. Srećemo prstom! E, otkud ti? Idemo levo. Levo, da izbrzamo, da si gleda Rokija kad juri kokoško, ajde.